I stigao nam je princ Stefan Čarnojević, Černetić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, prijatelji. Prinče, da li ste vi sada doznali, imate li vi neke nove informacije? Da li ti možda uđeš u Crnu Goru? Da li vi možete... Da li bi bio zaustavljen na granici? To bi želio ja da znam. Još ne znate? Ne znam, ne znam. Evo, ti si Crnojević. Malo se plašim, moram pravo da vam kažem, malo se plašim što... Evo, mnogi ljudi su zaustavljeni na granici, vraćeni su... Da, ima, situacija nije laka. Neće da objave te crne liste, ne znamo da li bi... Tamo vlada je bila diktatura za 31 godine, gangsteri su bili... Pa ti gangsteri su tebe našli u Monte Carlovu, su napravili ti jednu zvrčku. Pa da, su pisali lažne vesti... Da sam ja prevarant. Što se predstavljam kao princ Crne Gore, to znači da sam prevarant. A oni su sve šverceri, ubice i mafijaši. Evo, mi smo se uredili. Oni nisu prevaranti. Kad je bila ta akcija u Monte Carlo, ti se nekoliko puta javljao u naš program, uključivo se. To je bila velika borba da se ti izboriš protiv te mafije. To je politika i kad se uđe u politiku, to je nešto... Prljavo, političari neki put mogu da budu mafijaši, prljavi ljudi, mi smo pošteni. A oni su tebe hteli da diskredituju. Ja sam normalan čovek, pošten, miran, samo se borim. Sva vrata tebi su u Evropi otvorena. Pa da, ja mogu da... Jedino zazireš od Crne Gore, jer još ta struktura je... A tamo je jedino gde hoćete zapravo da idete? Pa sigurno, to je moja kuća. Moja kuća je i u Beogradu, ali obožavam Crna Gora. Plašim se da se vraćam. Kada ste i posljednji put bio u Crnoj Gori? Bio sam pre 3-4 godina. To je bilo baš ovog doba za Božić. Jesu ti pravili probleme tad? Ne. Tog doba je bilo... To je pre one afere u Monte Carlo. Da, to je bilo malo pre. A što se plašite sad? Ja se plašim što, znate, ta diktatura je trajala 31 godina. Ja mislim da Đukanović još ima snage tamo i možda, što ima svoje ljude, možda može to da bude za mene, da me uhapsi, samo što se predstavlja kao princ Crne Gore. To mi je kazala ambasada u Italiji. Da hoću da zovu policiju ako još se javim. Ja sam probao da budem prijatelj. Ja želim da budem prijatelj sa svima. Ne, oni su tebe htjeli da predstave kao lažnog princa. Da. I posle kažu na italijansku televiziju, 20 puta sam bio na prvi kanal, na glavna RAI televizija. I oni zovu ambasadu Crne Gore u Rimu i oni kažu, on ne može da bude naš princ što nema crnogorsko državljanstvo. E sada, pošto je sada javno se ovako vas narod sad upozna i putem naših emisija i sada mi zahtevamo, ako je nekako moguće, da vi dobijete, da se vama dostave neke informacije, da li vi možete bezbedno da pređete... Ako se nešto menjalo, to bi želio da... Ne, najavljuju da će neki ljudi biti skinuti iz tih lista. I da vidimo da li ste to vi. Mi nastavljamo onda i druženje sa vama i praćenje ove situacije i čekamo neki odgovor. Ovde su ti uvek vrata otvorena, a mi ćemo proveriti kakva je situacija na granici Crne Gore. Hvala. Hvala vam veliko.